rekoše da je malo uklonjen, da li zbog... Samo to koristi već 6 godine. Aha, i odgovaramo, uglavnom je životu, jednu nisam našla, žena mi je iz Krnjačke banje poslala. Druga kaže da si nekako uklonili, pošto je francuski lek, da su nešto, jer pre 2 ili 3 godine isto je tako bilo, uklone tu seriju, kako se kaže, i onda opet puste. Da li da bude tu informacija, da li će da ga ima? Svratite ako nije problem sutra. U sredu, može u sredu. Da se raspitamo malo i vidimo šta je.